Gili Draghi. Kako je bilo? Super. Gde su mafini za nas? Dala sam jedan promarić i jedan kjar. Bravo, koliko si dobra. Uzmite vode ako vam trebaju vaše i ako imate nešto od grickalica. Ja imam ovo. Mama, mama. Ćao, dušice. Ćao. Počinje raspust, krećemo polako kući i sada ispričajte kako ste se... Pogledajte šta ću sad da probam. Wow, šta ste to sve dobili da vidimo? Neku ovčicu, pogledajte i sa druge strane. Jo, kako je slatka, super. A ovdje nešto piše. I slatko kde je konju sa mašnicama. O, baš je sladak. I drugim ušima. Mm-hmm. Opa, krivina. A mašna mu je plava i srce. Sad ću da probam neku, izaberite. Ma ne moraš sad odmah da žuriš. Probat ću ovo. Sad čekat ćemo mi slobodno, ne moraš da žuriš. Probat ću ovo jaj. Dobro, a da vidimo što je dobila Staša naša. Naša Staša. Naša Mama, Staša. Ja sam dobila i ovo. Opa, ovo. Htjela si da nam prećutiš. Ila, lepa trava, izda su leptirčići i trava. Da je sve dobila Staša naša. Ovo je neka čokoladica. Čokoladica sa slatkim malim zlikom od svećama i za skozbjela. Ovdje piše nešto i ovdje dole. A baš je lepo nacrtano. Malo pile. Da. Onda imamo čelicu. Kao što ja imam ovo. Sa piletom. Knopers, pile, piše knopers, ovdje kao neko pila i trava i lepo nebo. A neku bombonicu piše... Min piše i ova... Dobro. Min 2. Možda Nim 2, prije bih rekla. Pogledajte, malo pila kod crta, evo ga pilence. Mm, preslatko je. Ima ovu kao kapu za crtane i ovo. Divno. Jeste. Znači, sada je sve u obliku pileta ili zeke, je li tako, u vaskršnjem maniru? Da. Dobro. Onda imamo još jednu Nim čokoladicu, Nim 2. Što bi značilo uzmi dve bombonice. Ovdje imamo jedno žarno jaje i jedno crveno jaje. Prelepo. Je li to bilo sve? Da. Jeste, dobro, ništa. Nastavljamo onda put i vidimo se u Srbiji. Mama, u toku puta kada bude nešto zanimljivo. I u toku puta kada bude nešto zanimljivo, tačno. Hajde, čao! Čao! Ćao! Evo Staša naša, samo što nije zaspala, sunce je nju baš ugrelo s ove strane. Spavaj duša. Ćao! Deci, mjau, mjau. Mala masaža i treba. Bra, best. Bio je vredan majstor i sada će dobiti šta? Krofnu! Anastasija, mi hoćemo... Dobro, pustite me. Bravo, ajde, sada Taja. Dakle. Dobro, zaslužio si krofnu, ja mislim, jel da? Da, jeste, vredno si radio. Jesam. Šta si sve uradio? Koliko točkova si odšafio? Ili šafova? Sve. Bravo. Bravo. Šta mi to ovdje imamo? Šta to ovdje imamo? Kakav je ovo izgled? I šta te radite? Ručkate krafne? I uživate na suncu? Prelepo i u pogledu na krovove. Mama, e, možeš da mi dam donesem suncobran? Jau, pa zar vam treba suncobran? Ovo martovsko sunce je toliko jako. Ali zdravo je malo da se osunčete. D vitamin se dobija iz sunca. Uživajte. A znam da ja se kišu bram. E, dobro. Mama, vidi, ovo je dolja. Šta tamo ima? A ruža tvoja. Jao, maca je ušla.
kako je slatka mačka. Ja sam vidjela neku tuđu mačku. Jo, maca naša sivka. Uživa i ona, sakrila se malo u ruzmarin. Dobro, ovo je bato tvoja ruža, znači. Hoćeš krofnu? Pita je bato, hoćeš krofnu? Neko meso ako imaš da daš maci, kakva krofna? Kako je zlato na raspustu kod dede i bake? Super! Super! Šta kažeš ti, super je na raspustu? Šta kažeš, Duša? Super! Evo, stiže seka sa suncobranima. U vidu kišobrana. Možete slobodno da uživate. Evo da vidimo kakav bi to pogled ovdje imate. Vidi se tamo i Dunav. Kako uživate, prelepo mi je. Ipak seko malo. Malo da se zaštitiš od sunca. Kako lepi maslačici, možete da napravite od maslačaka neki nakit prirodni. E, traži se majstor za auto. Evo ga, stiže majstor, ide majstor. Ide brzo da popravi točkove. Da promeni. Evo, proleće nam je stiglo. Drveće je procvetalo. Priroda se budi. Gubio si tasa. I beba se sunča s vama. A mama, ona ne treba da se sunča, ona je još mala. Dobro. Kako uživancija prelepa. Evo i baka je tu. Jo, kako je divan dan. Seko, koliko još imaš danas godina? 6 + 3 = 7. Znači, još jedan dan kako dete ima 6 godina. Znači, samo da vidim kakva ti je to haljina za izlet u prirodi. Baš si se dobro spremila. Wow, kako ti je divna. Baš ti se uklapa za izlet u prirodi. Jo, vidi bata što radi. Bato, uživaš na ljuljašci. Mama, možda nam doneseš dva jastuka? Mogu. Daj, da nam doneseš potružanik i tu hranu. Okej. Kakvu hranu? Mama, da ljuljajim. Da. Jo, kako Bato uživa, samo njega malo da vidim. Bato, napravio ti dede ljuljašku još kad si beba bio. A kad sam bio beba, sam se ljuljala za bebe. Da. Ja sam... Trupka. Da, jesi, imao si ljušku za male bebe i sada ovu veliku. Ranije nisi uspio sam da sedneš, nego morao deda da te podigne, a vidi sad kako si veliki dečak koji može sam da sedne na ljuljašku. Sad ću da probam da bacim. Ej, šta bacaš to? Još malo. Kupi ga još. Biti. Ne, kupi ga. Ne, lepo kupi, zgužve. Zgužve, zgužve, jako. Uspeli ste, bravo! I da nam donese poslužanik i tu hranu. Dobro. Izašla na sunce i ona. Mama, da donesem vodu. Neka za to pomazi je malo. Ne, onda moram da operem ruke. Ćao, macica. Evo, pomazi ću ovako. Ćao, macica. Jedna mi je polizdala. Stvarno? Da. E, dobar si mehanizam našao, brate moj. Sam se odguruje da... I dva jastuka. Dobro. Ne, jedan jastuk. I dva našala. I dve četke. Evo. Pa kako da ne, babačica? Samo hoći da jede. Evo ih i golubovi. Jao, jode sad onaj beli, kako je bio lep. Sečko se sunča ispod suncobrana. Sunča se ispod suncobrana. Kišo! Brzo! Brzo!
Da vidim šta ti to radiš u kafiću. Wow, kako ti je lep kafić sa slajmom. Šta radi to vata? Vačkic. Kako je to dobro, čoveče. Wow, kako lepo. E, vidi sad. Pucketa. Ajde sad. Hajde. Radi ovo. Ujo. Radi. Jesi još jedan, ja ću smetati. Ne znam gde je još jedan. E, tamo u fioci. Baš ti je lepo u tvom kafiću na otvorenom. Hajde da vidimo da ćeš njega uspeti da istreseš skroz. Ide, uspećeš. Bravo, uspeo si cijelo. A moj je rak. Moja igračka. Da vidimo. To je tvoja, znači? Da. A, od njega drugi je u onom žutom. A, ovo je Sunđer Bob Siki? Da. Aha. I sad ti hvataš njega i onda svi, onda on ovako može da ide, on ne može onda da stane. Wow. On onda ovako i ne može da ide dalje. Da. A on onda ima magične noge. Stvarno? Da. A što pravi taj tvoj kuvar? Doing, doing, doing. Doing, doing, doing. Gajk. Idi sad ću da napravim sa mačicu. Hajde. Toink. Toink. Toink, toink. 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 Podjelava praviš. Toink. Super. Evo tamo se seka igra. Vidi kako se seka igra lopte. Na ulici. Seka igre na ulici loptu. Kako jo, čoj. Ovo će sada prducka. Vidi stvarno. Čekaj. Si čula? Aha, da. Vidi kako da. Prduckalo je. Ja. I pojelo ti je prstić? Mama. Pa to je samo neka muvica. Kako dobro hvataš. A imaš samo 6 godina. Ti imaš 2 ili 3. Koliko? Ti imaš 2 ili 3. Pogotka. Izgubetka. Izgubetka. Ništa radiš? Znijat. Ćao, batice, gde si to došao? Evo neki spomenik.